A svi mi koji nismo na moru poslednjih 10 dana, koliko radimo, koliko traju vrućine, uglavnom razmišljamo gde bismo mogli da odemo da se okupamo i osvežimo, a stanovnici Begeča imaju prelepi park prirode koji pored osveženja u vidu kupanja ima u ponudi i dobru zabavu, a i sjajan sladoled. Na samo 20 km od Novog Sada nalazi se Begečka jama. Prelep park prirode koja predstavlja pravi mali raj. Naseljena je brojnim biljnim i životinskim vrstama, od kojih su mnoge retke i zaštićene. I ovog leta svima onima koji se odluče da je posete nesebično daje sve što u njenoj moći da ih rasladi i opusti. Idealan način da se osvežimo ovim vrelim letnjim danima jeste da pronađemo neku vodu i da se okupamo kao što se kupaju ovi srećnici za nas, da potražimo neki lep hlad, prirodan ako je to moguće, naravno, popijemo hladno piće i pojedemo sladoled kako bi doživljaj bio onako baš kompletan. Zvuk sladoledžije na motoru koji svojim zvonom poziva na svež sladoled vraća sve nas malo starije u detinjstvo. A ova deca su pravi srećnici što ga imaju kao deo svog odrastanja. Sladoledžija Jusuf preko 40 godina donosi osmehe na lica posetiocima Begečke jame. I to ne samo najmlađim, već i onim starijim koji neće javno priznati da vole sladoled možda i više od svojih mališana. Koliko vam posao čini zadovoljstvo? Vi dođete ovako na plažu, pozvonite vašim zvoncem, klinci odmah dođu, deca su sama po sebi radost, onako na vas se posebno radi. Koliko vam je zadovoljstvo to? Jako veliko zadovoljstvo. Reci ćete zašto. Ja vidim u očima dece da se raduju. Oni mene jako vole. Ja njih volim. Ja jako volim decu. I to meni veliko, zato što ja se osjećam jako lepo i da ja njih usrećujem na neki način. Usrećujem ih. To meni mnogo znači kao čoveku, kao zanatliji. I ja sam sretan zbog toga. Kad vidim to zadovoljstvo u očima njihovim i tu, tu je deca su iskrena. Osnovni sastojci su prirodni i on ispadne dobro. Kad se sve to napravi kako treba, on ispadne jako ukusan, sladoled i dobar. U tome je čarolija. Eto. I ljubavi, naravno. Mora se dati ljubavi prema tome. Ja to jako volim da pravim sladoled. Znam i druge stvari, ali sladoled... Sladoled mi je nekako, kako da se izrazim, imam neko poštovanje prema sladoledu, hoću da to bude lepo, da to ljudi kad pojedu da kaže, ej majstore, stvarno je dobar. Zamislite koliko su srećna ova deca koja svoj letnji raspust provode na kupalištu, daleko od telefona, kompjutera, što je sjajno, složit će se mnogi roditelji. Kupaju se, pecaju, uostalom njihovo uzbuđenje se prosto ne može sakriti. Ja se zovem Jovan Tomić, imam 10 godina i dolazimo na jamu skoro po svaki dan i kupamo se kasnije, ali prvo uzimamo i pecamo. Bravo. Šta ima sve od ribe? Šta si uhvatio danas? Ovo su dve male, jedna velika, jedna mala šaran i ove druge male ribice sam pustio. Bravo. A ti šta imaš tu da vam kažeš? Ja imam to da imam dosta puno ribe i zovem se Božidar, prezime mi je Pašćan. E, ima puno ribe i dosta sam navato dobrih riba i velikih. I dolazimo svaki dan. Imamo sve. Mogli bi vam reći dođite, okupajte se, probajte i vi ovaj sjajni sladoled. Ali na kraju će svako za sebe odlučiti hoće li ostati kući ispod klime, žaleći se na toplotu, ili će se ipak otisnuti u jednu prostu, ali i tekako zabavnu i osvežavajuću avanturu.